Pirotski radnički iz kola u kolo igra sve bolje. Beli su to potvrdili i pobedom na teškom gostovanju u Nišu protiv Sinđelića. U nedelju im goste dolazi budućnost. Kada se pogleda tabela, na izgled nešto lakši protivnik jer su gosti trenutno na poslednjem mestu. To ne sme da prevari nikog u taboru belih jer su Popovčani umeli da se raduju u Pirotu. Na oprez poziva i šef stručnog štaba belih Boban Stanković, koji u dušu poznaje ekipu koju je vodio nekoliko godina. Budućnost iz Popovca je moj klub u svakom smislu. Naravno da nema nikakvog opuštanja, idemo na pobedu kao i u svakoj utakmici. Što se tiče te ekipe, mi u analizi kao i uvek znamo sve o njima, ja znam čak i neke i nešto više o tome. U svakom slučaju, spremni da očekujemo ekipu Budućnosti iz Popovca i nema opuštanja, idemo po tri boda. Stanković nema dileme oko sastava tima. Atmosfera je odlična, kad se pobeđuje atmosfera je dobra, radimo dobro, vraća se Andrej Blagojević posle lakše povrede. Protekle nedelje je bio malo jači mikrociklus jer mu je vreme, ali svakako smo potpuno spremni za predstojeću utakmicu. Nevezano za pobednički tim, prosto već u pola mikrociklusa zbog bilo kakvih nedoumica mi znamo otprilike sastav, to je skoro pa 100%. Svi fudbaleri Radničkog spremni su za ovaj meč. U ime igrača Novak Petrović i Aleksa Petrović obećavaju da sigurno neće potceniti rivala i da će ostvariti novu pobedu. Budućnost iz Popovca trenutno slabo plasirana na tabeli, jedna mlada ekipa koja će ovde doći sigurno da se natigrava sa nama i da dokaže da ne zaslužuje to mesto na tabeli gde se trenutno nalazi. Na nama je da opravdamo ulogu favorita i da overimo pobedu iz Niša pred našom publikom i nadam se da neće biti problema, s obzirom da smo cele nedelje radili kako treba, atmosfera u ekipi je odlična, želimo da stanemo na tom pobedničkom koloseku i nadam se u sve što bude stručni štab tražio od nas, da ćemo da ispoštujemo i da pobedimo utakmicu u nedelju. U nedelju nas očekuje jedna dobra utakmica protiv mlade i dobro organizovane ekipe Budućnosti. Atmosfera što se tiče nas, atmosfera u ekipi je sjajna, radimo punom parom i nadamo se da ako svi damo 100% da će bodovi ostati u Pirotu. Podrška nam je jako bitna, tako da ovim putem želim da pozovem navijače da u što većem broju dođu da nas podrže i da se radujemo novim pobedama. Utakmica Radnički, Budućnost Popovac igra se na gradskom stadionu Pirotu u nedelju od 15 sati. Snimak celog toka susreta je na našem programu iste večeri od 21 sati 10 minuta.